Da li podržavate aktualnu vlast? Ne. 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 Ne baš. Ne. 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 Kako komentarišete to što je Aleksandar Vučić ukinuo oftalmologe i sada svi možemo samo da idemo kod očnog lekara? Pa mislim da to nije ništa iznenađujuće. Mislim, nije u redu sve. Moraju negdje da uskrate na budžetu, šta da im kažem. To bih komentarisao kao stvar koja ne bi trebalo se dozvoli da se desi. Najviše kao što teče lekara, jedan odljev mozga. Možda će se naći u nekom drugom poslu, u nekom drugom zanimanju. Strašno. Loše je, svakako. Šta će sada biti sa svim tim ljudima koji su završili za oftalmologa? Pa ništa, ići će u Nemačku kao što su i do sada išli. Ne znam šta da radim, ne, bez posla. Pa pretpostavljam da će otići preko kao i velika većina ljudi. A mislim da će ovo samo da bude loše za Srbiju zato što prosto svi će da odu u inostranstvo kao i što i se već i dešava, tako da. Pa dobro, tu je već problem zato što moraju tražiti drugu struku. Pa verovatno će da idu preko koji svi. Ne znam stvarno kod očnih lekara, logično, ne znam. Nemam drugu opciju. Pa da, to se mislim uveliko dešava, cijela ta migracija pametnih, obrazovanih ljudi, migracija u inostranstvo. Eto, možda mi nismo zaslužili dobre oftalmologije. Pa ne znam, neko reći da prodaju patike, šta ti kažemo. Pa ti su u Nemačku, verovatno, da. Da li mislite da su dovoljno stručni očni lekari za posao koji su do sada obavljali oftalmolozi? Ne baš. Zašto tako mislite? Zato što nije ista struka koju su studirali, nisu radili stvari koje bi trebalo da rade, da bi mogli da podrže. Sve je pitanje pojedinca do pojedinca, ali mislim na nekom testu se to može dokazati ko je stručan, ko nije. Da, ja sam često išao, pogotovo kod lekara, jer sam imao neke probleme sa očima i prezadovoljan sam bio. A niste išli kod oftalmologa, nego samo kod očnog lekara? I kod oftalmologa i kod očnog, zavisilo je od situacije gdje me pošalju, ali zadovoljan sam bio u svakom slučaju. Da li ste nekada bili kod oftalmologa? Ne, ne znam. Nisam kod očnog lekara. Išite kod očnog lekara, kod oftalmologa niste išli? Ne. Šta mislite, da li su dovoljno stručni očni lekari za posao koji su sada obavljali oftalmolozi? Pa naravno da ne. Ne želim da kažem da su te osobe laici, daleko od toga, i oni su sigurno stručni do nekle, ali smatram da bi nešto bilo do kraja izvršeno, mora da uradi osoba koja je stručna za to. Da li ste čuli medijima za ovu informaciju, dosta se pisalo o ovome? Da, pročitao sam u novinama sad pre neki dan. Gde ste pročitali, u kojim novinama? Blic. Oftalmolozi nisu isto što i očni lekari. Ne. Šta je poručili o oftalmolozima, pošto eto njihova struka se gasi? Bežite što dalje. Snalazite se ljudi kako ko može, to je uvijek bilo kod nas u zemlji. Pa ne znam, ako se gasi, snažno. Pa da traže drugu struku, šta da im kažem. Pa nek idu preko, pa kad budu zaradili neki kapital da otvore nešto svoje. Ako možda se vrati ta njihovo zanimanje u njihovoj struci da rade? Ne znam, da promene, da se prekvalifikuju. Ne znam šta bi drugo rekla. Držite se, braćo.